Povećano prisustvo migranata u pograničnom području na severu Vojvodine bilo je povod da se u Kanjiži 6. februara za zajedničkim stolom nađu čelnici lokalnih samouprava Subotice, Kikinde, Novog Kneževca i Kanjiže i predstavnici policije, kao i komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije sa komesarom Vladimirom Cucićem, radi utvrđivanja zajedničkog stava i razmene iskustava za rešavanje problema. Sastanak je upriličen na inicijativu čelnika opštine Kanjiža. Ja se jako nadam da ovaj sastanak je jedna dobra podloga za to da sa jedne strane i stručne osobe sa strane komesarijata i zvanične osobe sa strane policije i mi političari da razumemo zajednički šta se dešava sad opet posle 2015. i 16. godine na našim područjima, kako da reagujemo na ove stvari i naravno šta da kažemo građanima, jer po nama najvažnije je da građani razumeju da kod ovih dešavanja proba da da kontrolu i pouzdanu podlogu sva institucija i organizacija koji rade u Srbiji, da bi ovaj trend malo olakšali. Naravno, kad mi pričamo o problemima ovde na severu, onda najčešće dobijemo zvanične odgovore da nismo u toku i ne znamo šta se dešava u sredini Srbije ili na jugu Srbije i da mnogo veći procenat ili mnogo veći broj migranata je tamo prisutan, ali naš stav je kao predsednika i zamenika predsednika ove lokalne samouprave da nama je prioritet i najvažniji stav bezbednost naših građana. Zato i molimo naše institucije da sa jedne strane sve aktivnosti odrade šta im je u nadležnosti, a sa druge strane molimo građane da i dalje budu strpljivi kao što su bili i do sad. Znamo da nije jednostavno, znamo da nije jednostavno živeti svaki dan sa ovom, ajde kažem, migrantskom krizom ili problematikom što se vezuje za migrante, ali pošto nikad još nije desilo zvanično barem da je prijavljeno bilo koji sukob ili fizički kontakt između naših građana i migranata, ja mislim da smo na dobrom putu da sve i dalje ostane pod kontrolom. Različiti su podaci o broju prisutnih migranata koji se beleže na lokalu od onog što se saopštava u zvaničnoj državnoj statistici. Robert Facetimer se jedini u vreme dok je sastanak trajao obratio predstavnicima medija. Obećano nam je da će nam dati te alate preko kojih mi možemo da obezbedimo veću bezbednost unutar naselja, i onda odmah ću reći šta je taj alat. Sa jedne strane, i naši ljudi koje mi angažujemo i ovde su na lokalu, moraju da budu svesni da dosta od civilnih organizacija pomaže migrantima, ali ne u pozitivnom, nego u negativnom smislu. Znači, moramo uvek da radimo slike, da uvek dajemo obeležja šta smo videli, kako smo to videli i to pošaljemo našim državnim institucijama sa jedne strane, a sa druge strane da javljamo gde koliko ih je, jer jednostavno naši lokalni brojevi uvek su drugačiji nego brojevi šta država statistički daje. I onda daću primer, za prekojuče rečeno nam je da na teritoriji opštine Kanjiža ima oko 150 migranata. Po našoj evidenciji ili lokalaca koji su ih pogledali u šumi, na autobuskoj stanici, na pograničnom regionu, mi smo ih brojali oko 300. Ovo je ogromna razlika. I u statističkom smislu ogromna razlika. Zato je jako bitno da bude komunikacija i saradnja mnogo bolje povezana, uže povezana, i naravno da svako barata sa objektivnim brojkama na šta može da reaguje sa jedne strane policija, ako je to potrebno, a sa druge strane KIS u tom
tom pogledu da pošalje autobus i da ih nosi u prihvatne centre gde im je i mesto, a da ne budu oni u ulici ili u šumi ili u pograničnom regionu. FaceTimer je ukazao i da je svaka od lokalnih samouprava ovu problematiku pokušavala da reši na svoj način, te da je neophodno usaglasiti aktivnosti u jednom sistemu, jer nije rešenje da se migranti vrte u krug od Kanjiže prema Subotici pa prema Kikindi i Novom Kneževcu. Lokalna samouprava ni dalje nema zakonsku mogućnost da bilo šta preduzme u ovom smislu, ali ima finansijsku mogućnost da pomaže tim institucijama koji imaju zakonsku mogućnost. Znači, to je to što trebamo sad da nekako svedemo na isti nivo i da imamo neku vrstu zajedničkog dogovora kako da sarađujemo i mi opštine jedan između drugog i policijske stanice koji inače i sad sarađuju i naravno kako da uključujemo svakodnevno KIRS u celu ovu situaciju, jer u državnom smislu oni su ti koji koordiniraju celu ovu situaciju. Razgovaralo se i o sve prisutnijoj pojavi upada migranata u privatne kuće i prazne objekte u pograničnim mestima. Predsjednik Kanjiške općine FaceTimer je konstatovao da, nažalost, na to se uglavnom može naknadno, a ne unapred reagovati. Rešenje je da se ti slučajevi prijavljuju policiji da ona reaguje. Tamo gde je do toga dolazilo, policija je za jedan dan rešavala situacije, međutim, one se ponavljaju. Konstatovano je i da pojedina fizička lica navode i upućuju migrante gde da pokušaju prelazak granice, a da u negativnom kontekstu je i pomoć koju migrantima pružaju neke civilne organizacije.